Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako projeve rastavljati na proste činioce. Pre nego što krenemo sa rastavljanjem projeva na proste činioce, da vidimo koji su to projevi prosti. Prosti projevi su oni koji mogu jedino da se podele sa jedinicom i sa samim sobom. Dakle, ja ću navesti neke prve proste projeve 2, 3, 5. 7, 11, 13, 17 i tako dalje. Dakle, kada mi rastavljamo neki broj na proste činjoce, gledamo kojim sve prostim brojevima taj broj može da se podeli. Pod A kaže rastavi na proste činjoce broj 48, dakle mi ovako spuštamo uz prvom crtu pored broja 48 i probamo da ga delimo prostim brojevima krećemo od najmanjeg prostog broja od broja 2. Pitamo se da li 48 može da se podeli sa 2, naravno da može, zato što je to paran broj. 4 podeljeno sa 2 to je 2, 8 podeljeno sa 2 to je 4. Opet se pitamo da li ovaj broj može opet da se podeli sa 2, može jer je paran. 24 kad podelimo sa 2 to je 12, možemo opet sa 2, 12 podeljeno sa 2 je 6. Šesticu opet možemo da podelimo sa 2, 6 podeljeno sa 2 je 3. Sada više trojka ne može da se deli dvojkom, pa prelazimo na sledeći prozbroj, sledeći prozbroj je 3, trojku možemo da podelimo sa 3 i dobijemo 1. Kada na kraju dobijemo jedinicu, tu se zaustavljamo i ovde vidimo da proj 48, kada rastavimo na proste činioce, možemo da ga predstavimo u obliku proizvoda ovih prostih brojeva, dakle, 2 puta 2 puta 2 puta 2 puta 3. S obzirom da ovdje imamo proizvod 4 dvojke, možemo to lakše da napišemo da je 48 jednako 2 na četvrti, pa puta 3. Jer kada 4 puta ovako množite dvojku sa samom sobom, vi to možete da napišete da je jednako 2 na četvrti. Slično tome... Zadatak pod B kaže rastavi na proste činjice broj 60. Dakle, opet napišemo broj 60, spustimo uspravnu crtu i krećemo da delimo. 60 delimo sa 2, dobija se 30, 30 delimo sa 2, imamo 15, 15 sada više ne može se deliti sa 2, probamo da delimo sa 3, 3 je sljedeći prozbroj, može da se podeli 15, podeljeno sa 3 to je 5, petica sada više ne može da se deli sa trojkom, idemo na sledeći prozbor, to je petica, pet kad podelimo sa pet dobija se jedan i tu se zaustavljamo, dakle 60. Mogu da napišem i da rastavim na proste činioce i da ga predstavim kao 2 puta 2 puta 3 puta 5 ovo 2 puta 2 mogu jednostavnije da napišem kao 2 na kvadrat. Dakle, 60 mogu i da napišem kao 2 na kvadrat puta 3 puta 5. Sljedeći zadatak, pod C imamo, kaže, rastavi proste činjice prvi 140. Uzmemo prvi 140, podelimo sa 2, to je 70. 70 može se podeliti sa 2, količnik je 35. 35. 35 više ne može se podeli sa 2, probamo da podelimo sa 3, ne može da se podeli ni sa 3, gledamo da li može sa 5, može da se podeli sa 5 jer se završava sa 5, 35 podeljeno sa 5 je 7, više ne može da se deli sa 5, sada idemo na 7, sedmica podeljeno sa 7, to je 1 i tu se zustavljamo, dakle 140 možemo da napišemo u obliku proizvoda brojeva 2 puta 2 puta 5 puta 7, kao rastavljene na proste činjelce, odnosno 140. Jednostavnije možemo napišemo kao 2 na kvadrat puta 5 puta 7. Sada radimo zadatak pod D, rastavljamo na činjelce broj 27, probamo 27 da delimo sa 2, vidimo da ne može, onda sledeći prozbroj je 3, probamo sa trojkom, to može 27 podeljeno sa 3 je 9, zatim 9 možemo da podelimo sa 3, opet dobije se 3 i opet trojku delimo sa 3, dobije se 1, tu se zustavljamo, dakle 27 možemo da predstavimo u obliku proizvoda 3 trojki, dakle 27 jednako 3 puta 3 puta 3, odnosno jednostavnije napisano to je jednako 3 na treći. Ajmo sada da uradimo neki zadatak sa malo više računa. Zadatak pod e imamo prv 315, da rastavimo na proste činjice. Ne može da se podeli sa 2 jer mi je param. Probamo da podelimo sa 3, može da se podeli sa 3 jer moje zbirci para deliv sa 3. 315 kad podelimo sa 3, količnik je 105 opet može da se podeli sa 3, jer je zbirci para 5 plus 0 plus 1 šesta, to je deljivo sa 3. 105 delimo sa 3, dobije se količnik 35. Više ne može da se deli sa 3, probamo sada da delimo sa 5, 35 podeljeno sa 5 je 7, sedmica može da se podeli sa 7 i dobijemo da je količnik 1, dakle 315 rastavljeno na proste činioce je 3 puta 3 puta 5 puta 7, ili možemo napišemo da je to 3 na kvadrat puta 5 puta 7, jer ovo 3 puta 3 možemo napišemo jednostavnije kao 3 na kvadrat. Sljedeći zadatak pod f, kaže rastavi na proste činjuce pre 81, 81 može da se podeli sa 3, 81 kad podelimo sa 3 dobije se 27 i sad ponavljamo postupak kao ovaj, za ovaj zadatak pod D gde smo imali 27, dakle opet 27 može se podeli sa 3 količnik je 9, 9 kad može se podeli sa 3 količnik je 3, 3 delimo sa 3 količnik 1, tako da 81 možemo napišemo kao 3 puta 3 puta 3 puta 3, puta 3 dakle proizvod 4 trojki, odnosno to je jednak od 3 na 4. Nikad nemojte da se prevarite, pa kada rastavljate na proste činioce, da probate da delite sa prvima koji nisu prosti, evo ja ovde sam imao 81, pa sam mogao možda da probam kao je 81 je deljivo sa 9, pa dobijem 9, pa opet 9 sa 9, 1, to nemojte da radite, jer 9 ka nije prozbroj, nema ga ovde na listi, dakle, rastavljanje na činioce, je takav postupak gde ćemo date brojeve deliti samo prostim brojevima. Nastavljamo dalje sa zadacima. Sljedeći zadatak pod g kaže 144 rastavi na proste činjice. 144 može se podeliti sa 2, količnik je 72, može opet sa 2 jer je to paran broj. Kada to podelimo sa 2, dobit ćemo da je količnik 36, može opet sa 2, dobijamo rezultat 18, još jednom sa 2, 9, 18 podeljeno sa 2 je 9, sada ne možemo više sa 2, ali delimo sa 3, 9 podeljeno sa 3 je 3 i 3 delimo sa 3, to običe se na kraju jedinica, što znači da u 144 možemo sada da predstavimo u vidu proizvoda 4 dvojke i 2 trojke, odnosno 144 će biti jednako 2 na, na, četvrti puta 3 na kvadrat, jer imamo proizvod 4 dvojke je 2 na četvrti, a proizvod 2 trojke je 3 na kvadrat. Sada imamo zadatak pod h, broj 169 da rastavimo na proste činjoce, ovo je malo trikovit zadatak, jer ćemo probati 169 da telimo svim ovim prostim brojevima, 169 ne može da se podeli sa 2, ne može ni sa 3 ni sa 5, ni sa 7. Ni sa 11, to je problem da mi odustanemo, probamo već. Prvih 5 brojeva prostih ne mogu da podele ovaj broj, ali već je rezultat očekivan kad podelimo sa 13, jer 169 može da se podeli sa 13 i dobit ćemo količnik 13 i opet 13 delimo sa 13 i dobijamo 1. Dakle, ovaj zadatak je dosta lak, ali tera učenike da brzo odustanu nakon što isprobaju prvih pet prostih brojeva iz bunes i kažu pa čeke, ovo ne može. Naravno da može, samo budite uporni, dakle, već kod šestog broja, odnosno kod prostog broja 13, možemo da podelimo 169, odnosno 169 možemo napišemo kao 13 puta 13, ili kraće zapisano kao 13 na kvadrat, jer 13 puta 13 je 13 na kvadrat. Sledi nam primjer pod i, pod i se traži da rastavimo na činjelce prve 225, 225 može da se podeli sa 3, jer je zbirci vara prve 225 deljiv sa 3, 225 kad se podeli sa 3 dobijamo da je količnik 75, opet možemo sa 3, 75 kad se podeli sa 3 dobije se 25, više ne možemo da delimo sa 3, probamo sada sa sledećim prajem, sa prajem 5, 25 podeljeno sa 5 je 5, i petica možda se podeli sa 5 i dobijamo količnik 1, odnosno 225 možemo napišemo i da je rastavimo na činioce, da ga predstavimo u obliku prevezoda 3 puta 3 puta 5 puta 5, odnosno, to je dalje jednako 3 na kvadrat puta 5 na kvadrat. Nastavljamo dalje sa zadacima, sada smo došli do slova j, broj 216 rastavljamo na proste činioce, može da se podeli sa 2, 216 kada podelimo sa 2 dobija se količnik 108, opet možemo da podelimo sa 2, jer je broj 108 bara, količnik je 54, opet možemo sa 2, 54 podeljeno sa 2 je 27, sada više ne možemo, delimo sa dvojkom, ali možemo sa trojkom, 27 podeljeno sa 3 je 9, 9 podeljeno sa 3 je 3, i 3 podeljeno sa 3 je 1, tako da 216 možemo napišemo, i da rastavimo na činioci da ga predstavimo u obliku proizvoda 2 puta 2 puta 2 puta 3 puta 3 puta 3, puta 3 odnosno 216 je kraće zapisano rastavljeno na činioci jednako 2 na treći puta 3 na treći. Sada idemo da uradimo primer k, broj 210 da rastavimo na proste činioce može da se podeli sa 2, količnik je 105, više ne možemo delimo sa 2, ali možemo sa 3, jer je broj 105 deliv sa 3, 105 podeljeno sa 3, količnik je 35, više ne možemo sa 3, sledeći preozbroj je 5, 35 podeljeno sa 5 je 7, i na kraju imamo 7 podeljeno sa 7, to je 1, dakle 210 možemo da napišemo u obliku proizvoda preva 2 puta 3 puta 5 puta 7. Sledi sada primer pod L, rastavljamo na proste činjoce prve 256, ovde je trikovito, možda će vas zbuniti. 256 delimo sa dvojkom, količnik je 128, opet može sa dvojkom, količnik 64, opet sa dvojkom, količnik 32, opet delimo sa dvojkom, dobijamo 16, 16 podeljeno sa 2, 8, 8 podeljeno sa 2, 4, 4 podeljeno sa 2, 2 i 2 podeljeno sa 2, 1, bukvalno 256 može da se rastavi na činioce tako što pomnožimo 3 i 3, 6 i 2, 8 dvojki. Dakle, 5, 6, 7, 8 ili kraće to možemo da napišemo da je 256 jednako 2 na 8 jer množimo 8 dvojki. Sljedeći zadatak koji imamo je L, dakle kaže da rastavimo na proste činjoce broj 360, 360 kad podelimo sa 2 dobije se 180, 180 podelimo sa 2 to je 90, 90 podelimo sa 2 to je 45, više ne možemo da delimo sa 2, nastavljamo deljenje sa trojkom, 45 podeljeno sa 3 je 15, i dalje možemo da delimo sa trojkom, 15 podeljeno sa 3 je 5, i na kraju peticu možemo da podelimo sa 5, količnik je 1, tako da 30, 360 rastavljeno na proste činioce je 2 puta 2 puta 2 puta, 2 puta, 3, puta 3 puta 3 puta 5, odnosno 360 je jednako 2 na treći puta 3 na kvadrat puta 5. Idemo dalje pod m da rastavimo na prostečine od se broj 400. 400 može se podeli sa 2, količnik je 200, opet možemo sa 2, 200 podeljeno sa 2 je 100, 100 podeljeno sa 2 je 50, 50 podeljeno sa 2 je 25, 25 delimo sa 5, to je 5, i na kraju 5 podeljeno sa 5 je 1, dakle 400, možemo da predstavimo u obliku proizvoda 2 puta, 2 puta 2 puta 2 puta 2 i puta 5 puta 5, odnosno kraće zapisano, to je 2 na četvrti puta 5 na kvadrat, jer množimo 4 dvojke, to je 2 na četvrti, i 2 petice, to je 5 na kvadrat, Zatim pod N rastavljamo na proste činjice prvi 900, 900 možemo da podelimo sa dva količnike 450, 450 delimo sa dva količnike 225, i onda smo već imali jedan primer sa 225, malo ko vratimo zadatke nazad, dakle telili smo sa 3, dobili smo količnik 75, opet sa 3, dobili smo količnik 25, pa smo onda delili sa peticom i na kraju dobili jedinicu. Dakle, broj 900 rastavljen na proste činjice je 2 puta 2 puta 3 puta 3 puta 5 puta 5, odnosno 900 možemo napišemo kao 2 na kvadrat puta 3 na kvadrat puta 5 na kvadrat. Čak ako hoćete možemo i ovaj kvadrat, pošto se svuda ponavlja, da izvučemo ovako ispred zagrade pa da napišemo kao 2 puta 3 puta 5 zatvorena zagrada pa sve na kvadrat. Ali nema potrebe, detaljnije ćete učiti u višim razredima. Sledeći primer je pod njoj da nađemo i da rastavimo na proste činjice broj 1188. Može da se podeli sa 2. 10, 11 podeljeno sa 2 može 5 puta, 18 podeljeno sa 2, 9 i 8 podeljeno sa 2, to je 4. 594 i sada možemo da podelimo sa 2, 5 podeljeno sa 2, to je 2, 19 podeljeno sa 2 može 9 puta i na kraju 14 podeljeno sa 2, to je 7, dakle, ovde imamo da je količnik 297, ovo je prvo koji je deljiv sa 3, 297, kada podelimo sa 3, dobit ćemo količnik 99, ovo i dalje, deljivo sa 3, dobit će se 33, opet delimo sa 3, količnik je 11, i sada 11, delimo sa prostim brojem 11, dobija se 1, dakle, 1188, možemo da prestemo u obliku proizvoda 2 puta 2 puta 3 puta 3 puta 3 puta 11, odnosno to je 2 na kvadrat puta 3 na treći puta 11. Postao nam je zadatak pod O, kaže 924, da rastimo na proste činjice, delimo sa 2, 9 podeljeno sa 2 može 4 puta, 12 podeljeno sa 2 6 puta, 4 podeljeno sa 2, to je 2 puta. Opet možemo sa 2, 4 podeljeno sa 2 je 2, 6 podeljeno sa 2 je 3, 2 podeljeno sa 2 je 1. Dobili smo 231, ovo je prvi koji je deljiv sa 3, 23 podeljeno sa 3 može 7 puta. Ostaće nam dvojka, spuštamo jedinicu 21 podeljeno sa 3, to je 7, količnik je 77. 77 može se podeliti sa 7 i rezultat je 11. 11 delimo sa 11. I na kraju dobijemo jedinicu, tako da 924 možemo napišemo kao 2 puta 2 puta 3 puta 7 puta 11. I na kraju možemo ovo da prestavimo kao 2 na kvadrat puta 3 puta 7 puta 11. Ajmo da uradimo još jedan primer, recimo 5 za broj 1170. Taj broj je deljiv sa 2, 11 kad podelimo sa 2 dobije se 5, ostatak 1 kad spustimo sedmicu to je 17, 17 podeljeno sa 2 može 8 puta, 8 puta 2 je 16, to ostane 1, spustimo 0 to je 10, 10 podeljeno sa 2 to je 5, dakle ovde imamo 500. 85, ovo je broj koji je deljiv sa 3 jer mu je zbir cifara. 18, to je deljivo sa 3. 5 delimo sa 3, to je 1. Ostaje nam dvojka, spuštamo osmicu, 28 podeljeno sa 3, to je 9. 9 puta 3, 27, ostaje jedinica, spuštamo peticu, to je 15. 15 podeljeno sa 3, to je 5. I dalje može da se deli sa 3. 19 podeljeno sa 3, to je 6. Ostatak je 1, spuštamo peticu, to je 15, podeljeno sa 3, to je 5, imamo 65. 65 više nije deljivo sa 3, ali je deljivo sa 5. 65 kad podelimo sa 5, količnik je 13, i 13-icu naravno možemo podelimo samo sa 13. Količnik je 1, što znači da pre 1170 možemo da napišemo u obliku preživoda preva 2 puta 3, puta 3 puta 3 puta 5 puta 13, a to je jednako 2 puta 3 na kvadrat puta 5 puta 13, I ovim smo provežbali dosta zadataka da oprenike vidite kako se projevi rastavljaju na prostetinjace. To je sve što smo pripremili u ovom videu, pozdrav i sve najbolje.